Gospodine ministre, da vam se zahvalim na ovom presedanu. Nisam imao prilike da ovde kolege iz Vlade prihvate naše amandmane, ma koliko bili dobri ili ne, pošto ovde očigledno ne razgovaramo uvek o argumentima, već razgovaramo politički, odnosno partijski. Član 10, odnosno 11, pokušaću da vam objasnim zbog čega mislimo da on treba da se briše. Znači, trenutno dva najveće posla koje ima naša odbrana industrija tiču se transfera tehnologije i know-how ili znanja. Do oba ta posla je došlo na, uslovno rečeno, spontan način. U razgovoru o kupovini nekog naoružanja i neke vojne opreme, u momentu se došlo do ideje da se eventualno transferiše znanje i da se pravi fabrika van granica naše zemlje. Ovim članom, kako ste ga vi predložili, bilo kome od trgovaca, proizvođača, je zabranjeno da pokrene postupak razgovora ili pregovora pre nego što dobije odobrenje od vašeg ministarstva, odnosno, verujem, od ministarstva pre svega odbrane, koje se tiče ili čak spoljnih poslova, jer posao koji smo imali kao problem i koji je bio argument na odboru za odbranu i bezbednost, se ticao spoljne politike. Nikakve veze nije imao s transfernom tehnologije. Znači, zemlja koja je bila uvoznik našeg znanja i naše tehnologije je zemlja koja nije pod sankcijama Ujedinjenih nacija, nije pod sankcijama Evropske unije, nije ni pod čijim sankcijama, a ministarstvo spoljnih poslova je iz nekih njima znanih razloga taj posao sprečilo koji se kasnije realizovalo. Dakle, ja imam razumevanja da mi kažemo ili da vi kažete da ne može posao ili ugovor da se sklopi pre odobrenja. Napominjem, sve fabrike koje izvoze na oružanje, pre svega, su državne. Ne računam uniforme, ne računam neke pancire, šlemove i tako dalje. Sve te fabrike su direktno zavisne od vlade, odnosno vi postavljate direktora tih fabrika i teško da taj direktor može da pokrene postupak ukoliko nema odobrenje ministarstva. Ali ovo je da imate situaciju da, napominjem, pošto sam tu argumentaciju koristio, znači imate situaciju da delegacija neke naše fabrike ode na dalek put u Rio, na čuveni sajam naoružanja vojne opreme. I tamo se sretne sa, ne znam, delegacijom iz Indonezije. I oni kažu, mi bih hteli da transferišemo kako pravite sferične barute, i tog momenta naša delegacija kaže, mi ne možemo pričati o tome. Nema logike nikakve. Znači, ima logike da ne mogu da sklope posao, jer posle toga mogu da opterete državu, jer država neće izdati dozvolu, pa je onda problem svima. A da ne mogu započnu neke pregovore, da ne mogu započnu razgovore, da ne mogu da ponude šta mogu da proizvedu, jer da se ne lažemo, Srbija u oblasti obrambene industrije nema tehnologije koje su takve da mogu da ugrože našu bezbednost. Znači, to su uglavnom stvari koje se proizvode u velikom broju zemalja širom sveta. I pitanje je samo da li postoji dobro raspoloženje iz te zemlje prema Srbiji, kao takvoj, kao što se desilo, recimo, nakon razgovora sa predsednikom Buteflikijom u Alžiru. Mi smo iz simpatija Alžira prema Jugoslaviji i nama i danas i sutra, nadam se, dobili veliki posao. Taj isti posao su mogli da dobiju neke druge države bez problema, jer nije to nešto što ne znaju da rade i druge države. Dakle, mislim da ovaj član kao takav će da vas potpuno uspori i stavlja vas u situaciju da zavisite od nekoga visokog oficira Vojske Srbije ili od nekoga referenta koji se bavi, ne znam, u spoljnoj politici ili čak od nekoga u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Šta to znači? To znači da će neko moći da bude privilegovan. Jer i ovde je stvar sad nejasna. Šta se dešava sa transferom softvera? Kako će neko da nudi softver? Kako će da nudi proizvod svoj koji je transfer? Znači, mi mora da traži odobrenje za sve što proizvede, da li možda nudi. I ovde je još jedan član u kome imamo situaciju u kojoj je, umesto da sve bude dozvoljeno, osim onoga što je zabranjeno, mi uvodimo drugačiju stvar. Mi uvodimo da je sve zabranjeno, osim onoga što se odobri. Dakle, vaš posao će biti potpuno devastiran i usporen, jer će vas zvati da pitaju, izvinite, a što ne mogu da nudim ovo što sam proizveo, a vi ćete onda morati se obratiti ministarstvima koji treba da daju saglasnost za transfer te tehnologije koja, po pravilu, kažem, nije tehnologija 21. veka, već se radi obično o zemljama koje imaju izrazite političke simpatije prema nama, pa zbog toga i pravimo sa njima velike poslove. Podsećam, mi smo razgovarali, znači, i o Alžiru, i u Azerbejdžanu, i u Libiji, o transferu naše tehnologije, i u Kuvajtu. Sve su to zemlje koje imaju visok stepen poštovanja i koje će sad dovesti u situaciju da na tim nekim sajmovima ne mogu s nama da razgovaraju o stvarima koje mi možda ponudimo.
A verujte mi, znači, na tim sajmovima sve druge države sveta samo čekaju da mi ne možemo, jer ima ko može. Zahvaljujem.